Dawson, dobra, aslında epizod. Sasım yetek skinu. Bayağı. Nasıl? Ali. Sigurno će da imam. Dobro, znam. I pogled. Znao sam. Opet. Znao. Ovako lupa mnogo. Kaže, što pričam? Pa pričam. Lako, pobezim se po prvu partiju. Sve lagano. Rip. Jao. Znači, nisam znao da ovo ima. Stvarno nisam znao. Juz, ovo mogu da kupim ko zna koliko tenga. Opa! Umraca. Juni! Rip, opet! Ali, meni je baš... Znači, bukvalno sam hakao. Izvinite što sam rekao da sam hakao, ali to ne. On to zvratren objav, kislim. To. I pom... Muža. To je to, bačim se. Na mesto. I... iza mjera. Ljudi, ja ne znam od ove vrata. I...